Da Srbija nije šampion u usklađivanju svoje spoljne politike sa zajedničkom spoljnom i bezbednostnom politikom Evropske unije, kaže docent dr. Filip Ejdus sa Fakulteta političkih nauka u Beogradu. On smatra da je ove godine procenat usklađenosti najmanji od kada se prati. Kako kaže, Srbija nije uskladila svoju spoljnu politiku sa Evropskom unijom, ne samo po pitanju Ukrajine, već i po pitanju čitavog niza drugih problema i žarišnih tačaka u svetu od Čada do Sirije. Tako procenat neusklađenosti sve više raste, umjesto da se smanjuje. A što se tiče reforme sektora bezbednosti, Ejdus kaže da napretka nema. Nije se stiglo apsolutno ni do kakvog napretka. Naprotiv, čak i ona dostignuća koja su postignuta u reformi sektora bezbednosti do negde 2010. godine su ne samo zaustavljena, nego su u stvari počeli da se ozbiljno pogoršavaju. Politizacija policije je u punom jeku, sudovi se pokazuju kao nedovoljno nezavisni u svom radu. Što se tiče vojske, tu je situacija malo bolja, ali u poslednjih nekoliko godina nije bilo nikakvog napretka. Demokratska i civilna kontrola sektora bezbednosti je u ozbiljnom problemu. Parlament očigledno nije u potpunosti u stanju da radi taj svoj posao, zato što prosto ta jedna nezavisna kontrolna uloga parlamenta u odnosu na sektor bezbednosti je maksimalno skrajnuta. Ukupna situacija je takva da od reforme sektora bezbednosti, barem u onom smislu u kojem se to ranije govorilo, kao procesu koji treba da dovede do demokratskog upravljanja sektorom bezbednosti, nije ostalo skoro ništa. Debate se održavaju u okviru projekta Evropa za mene, koji podržava delegacija Evropske unije, sa ciljem da se u javnosti pokrenu razgovori na teme značajne za Srbiju u procesu evropske integracije i građanima pruže proverene i korisne informacije. Postoji velika zainteresovanost građana za proces evropskih integracija u Srbiji. Ono što nedostaje su upravo debate i zbog toga smo se odlučili da približimo taj proces građanima, jer građani jesu zainteresovani za ova pitanja. Debata u Subotici održana je danas u Savremenoj galeriji i ujedno je pretposlednja u nizu događaja koje Evropski pokret u Srbiji i Fakultet političkih nauka organizuju u 17 gradova naše zemlje.